Sinanovic, crveno-crni šac, ili ajde da ih razlikujemo po... Po štitnicima, po zaštitnicima, da. Znači, plavica. Da. Edinov šorci ima crvene motive. Najjednostavnije je kako sudije razlikuju crvene i plavi rukavice. Da, da. Znači, crvene rukavice za našeg Mijajlovića Slobodana i Edins. Ovo ćemo vidjeti mnogo. Ovo je kategorija... Dobra, dobra kombinacija ovde Slobodana. Ovo je kategorija koja pruža mnogo što šta. Kategorija do 71 kg pruža brzinu, pruža snagu. Još kada imaju kvalitetnu tehniku, kao što možemo vidjeti ovde, možemo očekivati mnogo. Mijajlović je probao sa iskorakom u stranu da napadne, međutim, Edin je to presekao. Sada, dobar, dobar pogodak je ovo bio. Više je bila blokada od strane Edina, ali tehnički je bilo dobro izveden napad. Sad vidimo da je Edin ovde našao put do glave. Edin se inače bori u takozvanom kontragardu. Kontragardu kada je desna ruka i desna noga napred, a i Boba je istom tom gardu. Znači dva levoroka da kažemo. Lepo ga je ovde. Zadnja noga u glavu. I to bi uzgled tačno po potiljku. Takmičar kada stane u ugao mora da spusti ruke. Ne sme držati ruke na konopcima. Šta sudio, ne? Time? Ne, mislim da je... Preinačena odluka ovde... Ovde je sudija napravio grešku. Ajde sada to pojasnimo. Pošto smo imali intervenciju ovde sa sudijskog stola. Da. Imali smo intervenciju od glavnog sudije. Dobro. Takmičar mora da stavi ruke gore u gardu. Boba je držao ruke dole, sudija je mislio da verovatno ne može. Pa dobro, možemo reći da je sudija... Ustupio negde po pravilima, kažemo, striktno ih je poštovao. Striktno ih je poštovao, međutim, glavni sudija je mnogo iskusniji sudija. A nije pokazao širinu to, da. Tako da, nažalost, greške se događaju. Ali ajde da vidimo da li će Aleksandar Marić se oporaviti ovde. Zajedno sa Acom Marićem je Miloš Milutinov u uglu. Miloš Milutinov je trener kickboks kluba Tron. Slobodan Mijajlović, iskusan takmičar, koji se već nalazio u ovakvoj situaciji. E, sad imamo taj udar, uf! Evo, vidite, to je tačno udarac koji je pogodio vrh glave. Bukvalno iza ruku. Evo ga sudija koji intervenisao, glavni sudija. Goran Šimurina, glavni sudija, koji je intervenisao i mislim da je pravilno intervenisao. Vidite, možete vidjeti po licu Edina malo psihološku prednost. Sad je mnogo opušteniji. I čini mi se da je mnogo sigurniji u sebe. Ali nadamo se da će Boba da se vrati. Da ga razuveri, da. Evo, idemo, druga runda je počela. Dakle, Edin sa konkretnim udarcima, je završio prvu rundu. U knockdownu naš Mijajlović, ali... Ali ima da se bori još. Juri ga sada. Evo se ovde. Sad jedin zada jedan kontraudarac. Boba mora biti oprezan da ne bude samo jurnjava, nego da gradi akciju. Juri ka izjednačenju, da tako kažemo. Poravnanju snaga. Kako god, uglavnom, ajde da vidimo... Kao što ste rekli, svojim otiću mora biti daleko oprezan. Edin pokazuje da je sjajan borac ovde. Ovo je bilo čišćenje po stajnoj nozi. Ništa konkretno. Skliznuo mu je štitnik preko jastučića stopala i na jastučiću stopala je upravo oslonac takmičara i skliznuo je. Sad namešta opremu.
Nastavlja se borba. Mislim da je uzdrman Boba i ovde zadnji kroše je bio. Dosta opušten je Edin, moramo priznati. Mislim da je malo ovaj prvi knockdown, da je malo poremetio koncentraciju, ali Boba je veliki borac. Ajde da imamo dalje kako će naći izlaz iz ovoga. Sad pogađa lepo. Ova dva udarca, to su dva čista poena. I upravo je to ona stvar koja neki put bude odlučujuća prilikom bodovanja. Poeni se zbrajaju i na kraju meča se vidi pravi rezultat. Mislim da Edin pokušava da završi meč ranije. To često može da bude jako opasno. Odličan kontraudarac. Ostao mač sa dve oštrice kada želiš da rešiš meč iako ide u tvoj korist, ali dobro, ajde, ima Edin svoj plan. A da vidimo kakav plan ima Slobodan Mijajlović. Kakvi saveti sada bi mogli da dođu u trener? Evo recimo da ste vi u uglu. Pa recimo da sam ja u uglu. Aleksandar Marić je čovek koji je prošao mnoge stvari. Isto tako i Slobo Mijajlović. Treba samo zadržati kontrolu i raditi akciju, izgraditi pravu akciju. I kada bude prošao jedan udarac, sve će se preokrenuti. Međutim, Slobodan treba biti oprezan upravo te zadnje leve ruke takmičara, ali i zadnja leva noga je upravo i leva ruka i leva noga su ta koja u ovom meču mislim da odlučuje. Evo i publika se konačno budi, prepoznaje trenutak. Moram napomenuti da je pravo vreme sada. Slobodan Mijajlović, inače takmičar u kategoriji do 67 kg. Ova kategorija je kategorija do 7-1. Ovo lepo prošlo do jetre, ali nije. To je upravo ta zadnja ruka i zadnja noga koja... Dobro je prošla i ova kombinacija. Da, odlično udarac. Ali kao što ste rekli, jedan, samo jedan nedostaje pravi za da se sve preokrene. Da li može da dođe do njega? Odlično. Dobro se zatvorio sada u povlačenju. Dobro je ovo prošlo. Za Mijajlovića. Evo, opet traži to juri tu kontru. Još jedan dobar udarac. Evo ga. Niski nožni udarci, low kickovi. Kako nanose štetu nogama, tako isto. Ovi udarci po strašnoj nozi mogu da destabilizuju protivnika. Dobra kombinacija. Da li to Mijajlović ulazi u prednost? Ali uzima meč od Edina. Inače moramo da kažemo, knockdown je jedan poen. Taj jedan poen se može nadoknaditi sa jednim najobičnijim low kickom, udarcem po nozi, to je gotovo izjednačeno sa knockdownom. Jer ne dobija nikakav minus poen. Ne, naravno, da, nego prosto u nekom... Videli smo u drugoj rundi da je potpuno Sinanovic bio zaista opušten, bio je... Da, bio sam... Ripala moja runda ta. Bio sam uveren zbog knockdowna. Međutim, ono što sam rekao Boba, samo da upravo je postigao koncentraciju i mislim da treću rundu radi mnogo pametnije. Ništa, padanje. U ovoj rundi smo mogli da vidimo nekoliko kombinacija koje je Boba završio. Kako low kickujemo, tako i koleno, upravo i sada. Ovo je nedozvoljena tehnika. Prilično nervozan sada. Možemo tako da kažemo, iz izgovora tela negde vidimo da vidi da je dobio dosta udaraca. Dobio je dosta udaraca, što se može vidjeti po njegovom licu. I sada ne zna kako se odbrani poseže za ovim tehnikama koje nisu dozvoljene. Evo, još jedan čist poen. Prilično uznemiren sada
borac iz... Još jedno čišće. Sliđe i evo. Ne vidimo vreme ovde koliko je ostalo do kraja runde. I evo, prizvao sam ga. I evo kraj meča. Sjajna borba, možemo da kažemo tako. Videli smo i dinamiku. Dosta oscilacija. Bukvalno dosta oscilacija. Nažalost, loše je krenulo po Bobu. Međutim, mislim da je Boba uspeo da prevaziđe tu svoju krizu. Druga runda je bila prilično onako neka klackalica, ali treća runda je upravo pokazala tu razliku koja postoji između iskusnog takmičara i neiskusnog. Poštovane dame i gospodo, u Kali sportova... Ajde, vidimo sada šta kažu sudije, šta kažu bodovi. Uzbudljivu borbu konkurenciji senira do 71 kilograma. Jednoglasnom odlukom sudija. Tri naprema nula. Crveni ugo, Slobodan Mijajlovic! Slavi, putog na nogama sada.